I dobro jutro, poštovani gledalci. Vratili smo se nazad u studio nakon pregleda noći naše elite. Videli smo zapravo šta se sve izdešavalo sinoć na pretresu sa Ivanom Šopić, ali ostanite uz našu emisiju jer ćemo pogledati još jedan pregled noći ako ste propustili sve ono što se desilo sinoć. Kao što sam obećala, ovo jutro će biti jako zanimljivo jer ćemo imati jako zanimljive goste koje će nam svašta nešto pripremiti ovde. Tako da, eto, Nemanja Velikić je jedan od najpopularnijih voditelja Pink televizije. On je naručen sa televizije Vodim svitanje, da sam ja bila gost. Dobro jutro! Čekaj, nisam završila. Hoću da prekinem ovu neprijatnost. Nemoj, molim te, sada vodi infokliniku. Svakodnevno informiše javnost o najnovim dešavanjima iz zemlje, ali informiše javnost i na svom Instagram profilu šta on to sve jede, a meni pravi zazubice. Dobro jutro! Dobro jutro, moj omiljeni voditeljski par na redu, ali stvarno. Ozbiljno. Ozbiljno, verujte. E, hvala ti puno. Evo zašto, zato što ste tako nekako kulturni, lepo izgledate, odmereni, ja to negde jako cenim i volim. Hvala. I to je negde stvarno pun pogodak ove televizije što vas je stavila i što ste sada konačno napokon sami jedno sa drugim. Pa da, što kaže, mi nikad nismo sami, ali smo ovde sami. Pa dobro, čovek, da, možemo i tako da kažemo, nismo nikad sami. E, hvala ti za sve to što si rekla. Ti znaš da se ti ja dogovoramo odavno da ja budem vaš gost ovde, iz nekih drugih razloga, pa ćemo kosu, pa ćemo kuvanje, pa ćemo ovo, ali dobro, evo, dođe i taj dan da ja dođem kod vas. Ali dobro, znaš kako, meni je drago što smo odlagali, zato što si ti sad u punom sjaju. Hvala ti mnogo, znaš šta, taj Instagram koji si pomenula malo pre je kod mene sasvim spontano krenuo, ali dobro, to ćemo pričati kasnije. Ja vidi, ne znam šta sam do sada u životu radio, kao da ništa nisam radio, kako sam kosu uradio, komentari u inbox, neverovatno, veruj mi. To stiže, hvale, super izgledaš, kosa ti je odlična. Kažem, čoveče, što ne uradih tu kosu ranije, pa da malo mi još ljudi bilduju ego, znaš, samopoznanje. Da, mogu te reći, stvarno, nikad lepši nisi bio. Ali jeste. Ali ja ne uradim to. Nego sada. Vidi, obožava vas. Da. Dođit ću non stop. Da, dođi na svaku jutru što se nastiče. Veruj mi, kad dođem da radim otvorenje studija, samo ću da se spustim u pauzi i da kažem, e, samo da pozdravim gledalce, tu sam. Može. Da, ja došla. Ali samo kod vas hoću. Vidi. Do sad smo se dogovorili, mi te držimo za reč, ovo je sve. Veri mi, kažem, ja vas stvarno mogu otegnuti, super ste, lepi ste, ti već, mislim, znamo se toliko godina, ti se odlično snašao u ulozi voditelja, mogu ti reći. Hvala ti, hvala zaista. Iskreno, mislim, ne bih rekao da ne mislim tako. Ono što sam rekla, da ti obaveštavaš svoje gledalce na Instagramu, pratioce zapravo, šta kupuješ, gde kupuješ, šta praviš, šta kuvaš. I ja sam povodom toga tebe pozvala isključivo ovde kod nas da dođeš da nam skuvaš nešto lepo. Pa vidi, ja sam se već i navikao i zapitao sam se nedavno baš u ovoj kući nešto pripremam i kažem, niko me skoro nije zvao da kuvam. Pošto jedno vreme, ljudi, ne možete da shvatite, svake novine, svaka emisija, sve sam overio što ima veze sa kuvanjem. I onda sam prestao da stvarno te pozive prihvatam s obzirom da, mislim, čekaj, pa nisam ja kuvar, razumeš? Znači, svi kao, ajde kuvaj. I onda sam rekao, ovako, ima dve varijante. Ili ću prestati to da radim po emisijama i novinama, ili ću preći da radim kulinarski šou. Pa nije to loše. Pošto šou nisam dobio kulinarski, onda sam prestao da kuvam po emisijama. To je bilo odlično. Ja stvarno obožavam i nekako me smiruje i jako mi prija kad vidim da neko usput ide neka pričica onako fina, tu se nešto sprema, onako čačka, secka. A znaš što najgori deo? Pranja sudova posle. E, samo da to ne radimo mi. Da, naravno. Mislim, dobro, volim i nekad i da perem sudove, ali nekad. Kao, mnogo bolje. Ne, nego mašina to mnogo bolje odradi, onda zašto bi se mi mešali? Ja znam da su mašina, ali moraš opet da ispereš. Mene to stvarno. I onda vidi, kad ga ispere do pola, opraću ga i celo. Pa, opraću ga celo, stvarno. Pa da. Pa je realno. Šta te kuvaš? Ja generalno kuvam zdrave stvari, to zna Savin. I ovdje u emisiji kada pravim nešto, prvi put pravim u emisiji. Znači nisam kući nikad ranije to pravila i ispadne je stvarno fantastično. Pa vidi, ja sam ti kuvar uz recepte i uz kuvar. Znači ja volim da kuvam i da pratim. Isto. Instagram kuvarica. Samo ovako, znači op, čekajmo. Aha, jedan bujon, dobro, sad ćemo jedan bujon.
Dobro, ajmo, grašak, grašak. Ajmo brašno, brašno. Doduše, brašno izbjegavam. Ne jedem. Ne jedem ja više, volim one ovseno brašno ili... Ovseno brašno, tako je, može. E, ja sam provalio tapioka brašno. Malo ljudi zna šta je to tapioka brašno. Šta je tapioka brašno? Pa tapioka brašno, to je brašno od korena tapioke. To je neka biljka koja ima nizak taj glikemijski indeks, što je jako dobro i zdravo da nam ne povećava insulin i tako dalje. Sad ne govorim o fiziologiji organizma, da malo opustimo celu priču, ali jako dobro. I palačinke sa tapioka brašnom su fenomenalne. E, sad baš što ti kažem da sam jeo palačinke u nedelju, kad si spomenuo brašno, rekao, već sam nešto lošio. A dobro, ti važeš za jednog od najzgodnijih voditelja, nemoj tako. Pa ja ne... Ne, ti budi ovde, mi kad dođemo da si već tu u studiju. Ne, ozbiljno, pa ja... Kažem, ja vidim da ti kažem, uz to što ste jako fini i prijatni, vi ste jako lepi, ja negde volim da gostujem s lepim ljudima. I kod lepih ljudi. Ne mogu da gostujem kod nekih, mislim, tamo... Takođe, nam ovog jutra pojima, ako ti kažem prijatno. S nekim veštačkim kosama i tako dalje. Ne, tako pijem veštačku kosu. Pa dobro, ali ne mislim na to, mislim na nešto drugo. Ajde, neću da širim. Ti si eto u novinarstvu punih 12 godina. Ne, ja sam u novinarstvu 20 godina, a na Pinku sam 12 godina. Ali ovde, na Pinku 12 godina, izvini, da. I radio si kao speaker i kao u nekim redakcijama. Bukvalno si se radio. Urednik sve živi. Urednik. Ja sam ovde 12 godina i sada kada se osvrnem i kada malo vratim film, mnogo se toga promenilo za ovih 12 godina. Ja sam mislila si mlađi. Da sam rekla 12 godina. Dobro, hvala ti na tome. Izgledam mlađe. Vidiš, podmladio sam se, kao što si rekla. Pa jeste, mnogo toga sam radio. Došao sam ovde kao novinar, reporter. Radio sam najvažnije stvari iz zemlje i sveta, kao izveštač. Onda sam prešao u Nacionalni dnevnik, gde sam bio neki 5-6 godina. Nakon toga je krenula emisija Infoklinika, jutarnji program, jedan pa drugi, pa svitanje. I negde me nacija najviše zna po tom jutarnjem programu. Mi smo bili prvi jutarnji program u Srbiji, tada moja koleginica Dejana Ponović i ja. I negde smo, ja mislim, trasirali put tim rano jutarnjim emisijama, jer kad su ljudi videli da to može da ide i da to fercera, što da ne, što ne bismo onda, je tako, i ostali... Malo ste ugazili put drugi. Ugazili smo put, tako i tako da sada vrlo rano kreću jutarnji program i u 5.45, tako da mi smo i ranije kretali. Mi smo kretali prvo u 4:30, pa u 5 i onda kada mi neko kaže da mu se spava, da mu nije dobro. E, ali vidi, ja sam u 4:30 bio, što ti kažeš, uvek nasmejan. Da. I negde smatram da ako smo se već odlučili da radimo ovaj posao i znamo šta on nosi, mnogo toga lepog, ali i manje lepog, moraš da se negde pomiriš sa tim da je to sastavni deo posla. Naravno, kada ujutru zvoni alarm, naš ja ovako grlim jastuk, grlim. Još 5 minuta. Pa, tih famoznih 5 minuta, pa onda kao minut, pa ajde, kao... I onda sam rekao, Nemanja, ustaj. Nikad se čovjek na to ne navikne. Nikad. Mislim, prosto ustajanje u 4 sata nije normalna stvar. Nije... Svi bi ustali da jeste, je li tako? Pa, mislim, ljudi bi onda radili od 5-6. Da, normalno. Ali dobro, nema veze. Kako se ti boriš sa tim stresom? Sa stresom? Pa da, zato što ti, rekao si, imaš jedne lepe stvari i one malo ružnije stvari. Kako se boriš sa stresom? Pa vidi, negde vremenom shvatiš da mnogo toga ne zavisi od tebe. Mnogo toga i zavisi, ali mnogo toga ne zavisi. I ako tu činjenicu tako prihvatiš, šta će biti, bit će, šta mora da se desi, mora da se desi, mnogo lakše onda prihvataš te neke loše stvari koje dođu. Naravno, nemoguće da čovjek bude potpuno imun na ono što mu se dešava u životu, ali ja mislim da je sve u našim glavama i kako mi gledamo na neke stvari i naš pogled na svet. Evo, malo pre smo rekli, dakle, ako ustajete u 4 ujutru, vi morate stvarno da nađete neki toliko dobar razlog da opravdate to, da je to mnogo lepo. Nije lepo, ali ajmo, jesmo rekli da radimo, jesmo rekli da informišemo naciju, jesmo rekli da nam to donosi nešto što smo možda željeli celog života, da budemo u novinama, naslovnim stranama, da se nama piše, priče i tako dalje. Pa čekaj, ajmo da tako gledamo. Jer vidite, život je dosta ružan i dosta ima ružnih momenta. Ako ga mi dodatno crnimo našim mislima, pa šta smo onda u životu uradili? Ništa. Dajte da od nečeg napravimo pitu. Tako, evo malo osmeh na lice, sve će nam biti tip top. Uzbiljio sam se, neću da se... Ne, vidio. Da, limon, ti napravi limonadu. E, bravo. A da. Vidi, Sanja, opasna si postala. Sada ću se, da ti kažem nešto.
Sećam se kad je Sanja trebalo da počne da radi ovde. Mi smo se sreli u šminkarnici, o tako? Da. Sećaš te, da, da, te priče? Kaže, jao, radit ću vremensku prognozu. Ja kažem, dobro, samo lagano i tako dalje. Ja mislim, ona nikad nije radila vremensku prognozu. Ne, nisam. Pa to je to. Znači da si ti talentovana i da si samo vremenom sebe nadograđivala. Ali se toga sećam baš kao jasno. Pa, kao da juče bilo. Nisam mogla dve prosto prošle rečenice da sastavimo trener. A sad ne može stvarno tebe da dođe do reči. Ne mogu doći do reči. Ne mogu da kažem da idemo na reklame da bi priču preseli u kuhinju, tako da ćemo sad to da učinimo. Dobro, dobro. Priča se seli u kuhinju, naravno, Nemanja sa nama ovog jutra na naše zadovoljstvo, a verujem i na vaše, i spremat ću nam nešto lepo, kao što kaže, ili ću da nastavim da kuvam, ili ćemo da sečemo korem. Da, ali evo, negde zbog Sanje i tebe sam pristao da opet kuvam. Iako stvarno, kada mi Sanja rekla kao kuvanje, ja kažem, ja Sanja, nemoj, molim te, znači ne, neću više da kuvam. Kao pomisli si, možemo na odbojku, kao pa da, pa da kuvam. Ali vidi da ti kaže, nema problema. Kad ste vi u pitanju, sve može. Ja volim da kuvam za mene i dragi ljudi. Pa ja isto. Ali još više volim voliti. To, to, to. Istina. Eto, šta sam spremio, sad će doći. Čekaj, pa ni to nije lako, oni te uvijek spakuju u onim plastičnim tamo kutijama, razumeš? Ti moraš da prvo platiš, ne, prvo moraš da naručiš, ne znaš šta ćeš, izbor je veliki. Onda, kad te ta muka prođe, onda kartica. Pa onda... To je već muka. To je već druga muka. Pa onda dođe, razumeš? Pa kad dođe, ti onda moraš da ga raspakuješ, pa moraš da ga postaviš, serviraš, pa serviraš 100, izvini, to prođe jedno sat vremena minimum. Jeste, jeste, pa jeste. Pa onda, odu gosti, pa onda sklanjaj, bacaj, peri, ribaj, čisti. Nije to tako lako, kao neko naručio, pa mislim. E, a šta ide u 100? A šta ide posle toga? A šta ide posle toga? To je pitanje. I to je najbitnije zapravo. Pa zavisi. Nego je kuvate vas dvoje zajedno? Da. Da, koliko smo dugo zajedno? Koliko radimo zajedno? Ne, da li kuvamo zajedno? Da li kuvamo zajedno? Ne, pa, znaš kako kaže, muzič kuvo. Čuje samo ono. Ali čekaj, on je rekao da. Šta se babi Mila, to je si snijela. Vidi, ja stvarno mislim da govorim vrlo razgovetno. Znači, vidi, on je dobro čuo. I dobro je odgovorio. Ne, pratim po Instagramu i po mrežama tamo da vas nešto spajaju, pa... Je, spajaju nas na sve moguće načine, a mi ovako se trudimo da... Ali ja znam da je Sanja zauzet. Pa to. Ali ima jedna drugarica pravilo koja kaže ovako. Ono što je zauzeto, može biti oduzeto. Tako je. Ume Sanjica dode petak, večer, subota da... Da se odozme, da? To je baš nije reklama. Nije, šalimo se malo, naravno. Vikend devojka. Nije, Sanjica je tip top. E, reci mi, molim te, jedva čekam da saznam šta će da nam spremaš. Je li to nešto zdravo? Zdravo. Kao, čao. Ćao. Jeste, stvarno je zdravo. Danas spremam potaž. Kažu za 5 minuta, ja ću malo da ga razvučem, da bude malo duže. Može. Šta je potrebno? Da li treba to da kažem šta je potrebno? Da, slobodno. Potrebno je, znači, vaša omiljena mešavina, nećemo da reklamiramo. Tačno. Može biti ruska salata, može biti grašak, može biti bundeva, šta god. Znači, zaleđeno. Treba vam jedan bujon, jedna kocka za supu, biber, vlašac, što za pripremu, što za dekoraciju, malo čili, začina, ko voli, to je to, i voda, i blender. I to je to? Ovo mleko sam rekao da mi kupite za ovsenu kašu, koju sam hteo da, moram da mi ispričam nešto, poštovani gledalci. Zovu mene Sanja i organizatorka emisije i kažu sledeće, šta spremaš? Ja kažem ono što jedem. Kaže, super, bravo, napiši šta treba od sastojaka. Ja napišem ovsene i hedjene pahuljice, malo orašastog voća, plodova, banana i kokosov protein. Stiže meni voice messages. Ja se pitam šta je sad bilo. Slušam ja, vrišti mi, organizatorka kaže, ne može to. Stiže druga poruka, Sanja Stanković kaže ovako. Molim, kako bi ovo se da kaš? Mora nešto da se sprema drugo. Ja onda šta da radim? Mora nešto zdravo, ja... Stvarno je tako bilo. Hoćeš da ti pustim glasovne poruke? Moguće vas sve! Ekskluzivne glasovne poruke kako moja drugarica, koju mnogo volim, s kojoj sam i trenirao jedno vreme u Kočoviću, tako? Da, da. E, moja Sanja. Da, da. Ona kako se sa mnom ponaša.
Ne. Ja sam na strani. Ja sam na strani trenutno, ozbiljno sam na strani kolegi, zato što ga razumem. Tako da ovo mleko neće trebati u ovom izvlačenju. E, mleko da. Ćemo za neki drugi put ili možeš da... Da ga nosim kući. Pa to ti kažem. Gratis. Znaš, to će reći da se iskupi, znaš, na neki način. Ništa, popričat ćemo ozbiljno i sa Ninom i sa Sanjom posle emisije. Ne, pozdravljam ja i Ninu i Sanju, ali mislim... Znaš, pa nije u redu. Šta ću? Pritom, to što si nabrojao je fenomenalno. Ne, pa sve je zdravo. I jako ukusno. Naravno. E sad, pošto smo rekli da sam ja Instagram kuvar, kuvar na baterije, odnosno kuvar isključivo uz kuvar, morat ću da uz telefon se konsultujem i da pitam telefon šta ide prvo, šta drugo. Hvala na stranu, nisam baš toliki debil. Litar vode treba da proključa. Stavi se mešavina, kuva se nekih 5 do 10 minuta, dodaju se ovi začini, kada to sve lepo se skuva, onda se to lepo sve izblendira, sipa se u tanjer i uživa se. Ne, jesi od uvek želeo da budeš kuva? Kuvar? Nikada stvarno. Hirurg jesi, to znam. Jesam. To znam. Kako su se pripremili ovi ljudi za gostovanje, meni je prosto neprijatno. Iskreno bude, nisam očekivao ovo ovako. To, pa ne pa. Jesi mislio da vidjet će znati ko sam ja uopšte? Eh, pa to je malo teže. to je baš teško. E, stvarno ste me oduševili, najozbiljnije vam kažem. Mnogo mi je lepo sa vama. E, drago nam. E, čak sam i zelenu košulju obukala, znaš zašto? Odmara oči. Život. Zdrav život. Aha. Zdrav život, odmaramo oči, nema presije i tako dalje. E, znaš što vam fali ovdje kecelja? Kecelja? E, imali ste ga? E, voda vri. Ajmo, kadar na vodu. Evo, voda vri. Čekaj, malo smanjimo ovaj... Šporet, ploču, i ubacujemo miks. Ubacujemo miks. Šta traži sad tu? E, a zašto ne podnosim? Veruje mi. Da neko uđe da se meša. Tačno. E, ne mešam se, nego sam sam teo ti kažem zašto ti nismo dali. Vidi, moja majka koja je inače danas rođendan, pa da joj čestitamo rođendan. Srećan je rođendan! Da. Ćemo da je pevamo? Pevat ćemo je popodne pesmice. Važi, dobro. E, on inače vas redovno gleda i ona meni kaže, e, kao Sanja rekla to i to, Sanja rekla to i to, znaš, inače ona prati zadrugu, odnosno elitu, pratila i zadrugu, non stop. I ona se sve to razume i ona meni to sve lepo, znaš, prenese. Ona tako voli da daje savjet u kuhinji, znaš. E, kao, ovo ti je zagorelo, šta si stavio tu, a mene to, vidi, ne da iritira. Samo kažem, udalji se. Moj prostor, ja spremam, molim. Udalji se. Ovo je moj kvadratni metar. Znači, udalji se. Ne ulazi mi u auru. Ne ulazi mi u auru. U auru ne dam nikome da mi uđe. E. Suproštenje. Da. Dobro. E, ovo sad se kuva. Smanjio sam ga malo. Aha. Koliko treba da kuvamo dugo? Mislim, koliko je u košuljici predviđeno kuvanje? Ma nema, kuve koliko god. Koliko ti kažeš. Koliko god. Ovo, pa jesu mogo da pravim nešto zahtevnije onda. Mogu si šta si hteo zapravo. Ja reka da nam nešto zahtevnije. Malo sam ljut na Sanju trenutno i na Ninu. Što? Pa zato što su ti rekle da spremaš ne znam šta, mogu si spremaš šta god želiš zapravo. Nisu, ovo sam ja odabrao. Iskreno. Ne, za to da, nego ono malo pre, kažem... Ljudi, vodite vi zdrav život. To sam baš htjela tebe da pitam, zato što tebe lice generalno iziskuje da bude lijepo. Da. Pa čekaj, to smo već apsolvirali. Naravno. I sem što je to što kuvaš zdravo, da li treniraš? Treniram redovno. Redovno. Pa smo se vidjeli u teretani. A jesmo, ali znaš kad je to bilo? Davno je bilo. Jeste, davno. Čekaj, baš je davno. To ima jedno, pa 4-5 godina. Da, ima. Da. I do dan danas sve uradno? Da, treniram redovno, rekreativno naravno, 3 puta nedeljno, to se podrazumeva. Ja obično moram da kažem, mogu gole žene da padaju s neba, ja u 5 popodne ništa ne priznajem, samo mog trenera i teretana. Sjajno. Tako da, Luka, vidimo se u sredu u 5. Pozdrav za Luku. U ponedjeljak, sreda, petak, zna se, je li tako? Jeste, stvarno. Nekad je 4, nekad je 5 popodne, zavisi od posla. Tako da, vidi, ja sam čak snimanje infoklinike koja je trebalo da bude snimana petkom, pomerio za četvrtak, jer je snimanje u 4:30. Znači, ne bih stigao, nema šanse na trening nikako. Ja sam rekao, ne, emisija se snima četvrtkom kad nemam trening. Sjajno, da. Sve je stvar dobre organizacije, da ti kažem. I treba tako, zato što stvar navike, stvori se navike, ne treba menjati. Vidi, ja kažem, ja makar, vidi, ima dana kada mi se ne trenira uopšte, sami znate. Naravno.
Ali makar da se prošetam do tamo i da se istračarim sa svim drugarima iz teretane, ja sam napravio podvig. Jer ja sam, znači, se spremio, otišao, presvukao se, bio tamo, prošetao se, pokupio tračeve, proširio tračeve i to je to. Jedan deo odrađen. Jedan deo odrađen, da. Jesam sam istrenirao savršeno. Dobro, to je najbitniji mišić, svakako, pogotovo voditelja. Pa nama jeste, pa zato ja ovako dobro pričam. Pa naravno. To je da se vežba. Tako da, treniram redovno i eto, a vi? Da. E, i mi trudimo se. Inače, mi volimo, ne znam da koliko se isprati, volimo i da odradimo nešto. Znam, Sanju redovno maltretirate da radi čučnjeve. Da, ne, okay, ali sad ja maltretiram Savina, zato što ja volim one couple challenge, i da su zahtevni oni challenge-i, i volim i napad naljeno Savina da izmaltretiram. Da. Čekaj, ove, pa dobro, i on trenira, ti treniraš. Jasne. Trudim se. Pa dobro, ali za malo glavu da nisam izgubila prošle. E, vidi, meni je u ovoj sezoni infoklinike negde moto, da li znate vaše brojeve zdravlja? To je jako važna stvar. Šta su brojevi zdravlja? Dakle, vrednosti krvnog pritiska, kolesterola, šećera, težina, visina, obim struka, obim grudi, šalim se to ne. Pa da i to je odlika zdravlja. Jeste, veliko odušnost zdravlja. I negde se stvarno trudim da na te stvari gledocima skrenem pažnju u ovoj sezoni. Zato što su to jako važni parametri koji nam mnogo govore o tome kakav način života živimo i vodimo. I masa ljudi nema pojma ni o ovim, da kažemo, brojevima, o ovim parametrima svog zdravlja. A to nije dobro. Zato što ako znate da vam je povišen pritisak, idete kod lekara. Ako vam je holesterol povišen, naravno morate hranu da redukujete, da idete da lečite taj holesterol i tako dalje. To su sve stvari koje ne bole, po znacima navoda, ako su povišene, a na neki duži vremenski rok nanose veliku štetu. Utiču da dođe. Zato mi generalno u emisiji apelujemo na naše gledalce da barem i na pol godišnje odu neki sistematski pregled da se pregledaju, a i žene da odu na pregled dojke jer znamo koliko je taj tumor rasprostranjen. E, bravo. Hvala ti što si to rekla, sama si to pomenula. Ovaj mesec je mesec borbe protiv raka dojke. Imamo situaciju da u domovima zdravlja širom Srbije i prošlog vikenda i onog tamo i ovog koji dolazi se organizuju besplatni preventivni pregledi koje država organizuje i za muškarci i za žene. Kada su žene u pitanju, tu je ultrazvuk dojke, kada su muškarci u pitanju, tu je određivanje tumor markera prostate, takozvani PSA marker i tako dalje. Ove nedelje će biti, ako se ne varam, štitasta žlezda, hormoni štitaste žlezde, što je jako važno za muškarce i žene. Tako da, ljudi, odvojite vreme. Pazite, vikendom je. Znači, možete da odvojite, da se prošetate. Evo, kažu, u subotu će biti 30 stepeni u nedelju. U nedelju lepo, u domove zdravlja, bez zakazivanja, bez zdravstvene knjižice, da čekirate svoje zdravlje i učinite veliki korak za sebe. Da, baš kad smo nekako od toga, druženje Žena za ženu, oni su organizovali karavan koji ide svuda po svetu i 18. i 19. ovog meseca će biti Svrljig, gde će moći ženi da se pregledaju od 12 do 18 časova, zakazivanje od 11.30 do 12 časova. To je Ana Dornik, udruženje Žena uz ženu. Veliki pozdrav za nju i ona stvarno radi jednu jako lepu i humanu stvar, tako da je podržavamo apsolutno i često se može čuti u emisiji Infoklinika. Eto, znači, nama je drago da možemo, mi onako, mislim, retko. Imamo mi naravno uvek priliku da čujemo nešto pametno i da se informišemo, ali nam je drago da ti si to onako full package, što bi rekli. Kuvaš nam zdravo i govoriš nam o zdravlju, tako da ovog jutra možemo lepo da se upravo. Zašto je to važno? Vidite, vas naravno gleda pretežno mlađa ciljna publika i ima i naravno malo starijih ljudi, ali negde mislim da su navike, stvaranje zdravih navika suština života i svega. Apsolutno, danas imamo fast food na svakom koraku i naravno da je mnogo lakše da se kupi neki kroasan ili neka viršla ili nešto na kiosku, nego da se kuva i da se sprema. Ja to razumem potpuno. Ali hajmo da probamo da malim koracima promenimo sebe. I da znamo da je ujutru mnogo zdravije da se pojede, može taj kroasan, i ja pojedem kroasan. Ne mora svaki dan. Pojedem i burek. E, na mom Instagramu imam jedan jako dobar reel koji sam snimio pre par meseci. Nedelja je bila ujutru i ja sam krenuo da kupim doručak i evo mi se burek. I vidi, sad ja idem, jedna noga napred, dve nazad, neću burek, hoću burek, neću burek, hoću burek. Ma, hoću burek, nisam ga jeo mesecima. Dolazim ja ispred pekare u kraju, red, ljudi,
kao da bjela džaba. Red. I ja tu snimim na reel, mnogo je dobar, gde iznesem neke statističke podatke da svaki drugi čovek pati od neke kardiovaskularne bolesti, koja je mogla biti sprečena. Ne može da bude sprečena ako ljudi jedu burek i pecivo. Šta je meni tu zaparalo oči? Što je masa tih ljudi, od na primer 100%, 90 bila gojazna ili predgojazna. Kukovi, noge, salo, kipti na sve strane. Bilo je leto pa se sve videlo, sticam okolnosti. E, i onda sam došao i rekao sam, da li ja da pojedem taj burek ili ne? I rekao sam, ajde, može da se malo izmasti organizam. Ali veri mi, od tad nisam pojao ni jedno. Ja, vi, ali to je, mislim da je to skroz korektno, da jednom daš sebi onako malo oduška, s vremena ne treba uvek, naravno, treba voditi računa, ali recimo jednom mesec dana... Znate za one cheat day i tako te stvari, ja mislim da je samo dovoljno da budete uravnoteženi i u balansu, što bi rekao Nemanja Milović. Dakle, samo u balansu i da ne opterećujete sebe, jer sve što vas opterećuje, vrlo brzo ćete prestati sa tim. Da, ugušite. Da. Kako on kaže, od ponedjeljka do petka sam Novak Đoković, a subotom... Tomo Zdravković. Da. E, Nemanja je divan dečko, puno ga pozdravljam. Jeste. Baš ćemo se sutra videti, pošto smo obojica sada angažovani na jednom projektu zdravog stila života i nekih suplemenata, tako da ćemo sutra Nemanja i ja da malo pričamo o tome, pa eto, pratite naše Instagram naloge i budete informisani. Nekad se čekao stil života, šta je... Šta je dobro za stil života svakog muškarca? Ili za stil, generalno? Misliš, šta je bitno? Da, šta je bitno? Ja imam tu ovako jednu tezu da svaki muškarac mora da ima dobar sat i dobre cipele. Ti imaš dobar sat, to sam videla. To sam to videla. Hvala se, da, sat je, da, hvala. Sat je da. Ovo je sat je dobar. Mislim da muškarca to čini. I naravno dobro odelo. Svaki muškarac mora da ima u ormanu bar jedno dobro odelo. Za svadbi sahrane, što ja kažem. E, to je, to... A ne, ozbiljno. Odelo i cipeli imam, sad još uvijek ne. A čekaj, kad se lijepo obučeš, aj sad reci. Jesi osjećaš tako kao svet je moj, bravo, sve devojke su moje. Mislim, to je negdje prirodno tako. Kao što žena voli da ima dobre cipele i grudi. Ne. Misliš? Ne, ne, ne znam, zamisli. Apropo priče, kada su mi stvarno tolike hvalospeve o kosi ljudi dodeljivali, ja sam rekao ovako, kosa je za muškarca kao grudi za ženu. Lepo je da je imaš ili da ih imaš, a možeš i bez njih. Tačno. Da. Jeste. Mislim, to je negde to tako. Jeste. Ima jedan drugar iz gimnazije da kaže, grudi su velika stvar, iako su male. Jeste, jeste. Pa da, da. Tako da, eto, postoji, ono, kaže, poštovanje, dobro jutro, eto da se javimo. Kako napreduje? Napreduje, napreduje. Evo, ja smanjujem sve više i više da bi se što duže kuvalo. Ja sam gladna, slobodno ti možemo dobro zašati. Ali mogu ti reći, evo, sad se razmišljam, taj začin nismo do sada koristili, na čoj emisiji, siguran sam. Koji, bujon? Da. Ne bujon, izvini, ovaj... Vlašac. Jeste, vlašac. Pa, to je zdrav luk. E, tako da opremio. Dakle, evo, ovo se kuva, još malo pa je skuvano, dodat ćemo jedan bujon, dakle, to je ono za supu, kockica za supu, standardno znaju to ljudi šta je, da se još malo dokuva i onda ćemo polako jedno po jedno da miksamo. Odlično. E sad, čili, odnosno to malo da onako da rezi ili onako da bude pikantno? Ja ne volim pikantno, ja ne volim ljuto, ništa nikada da jedem u životu, ne volim ljuto, masno ne volim, stvarno ne volim. Ali ipak je dobro da onako malo, što ti kažeš, rezi, da onako dobije neku, neku notu, onako. Slažem se, slažem. Ili, znaš što još može da se stavi? Džumbir. Ja volim džumbir, recimo, da stavim leveni. Stvarno? Da. Mislim, pravno, da, džumbir je zdrav. Ja baš sam pre nekoliko dana jeo potaž koji je komšija pripremao, pa je doneo komšijski, tako. I stavio sam malo džumbira, malo maslinovog ulja preko. Izuzetno je. Džumbir je zdrav, jača imunitet. Sad je sezona prehlada, svi su živi bolesni, kijaju, kašlju, stomačni virusi. Uzmite džumbir i beli luk i tip top ste. Uzmite taj beli luk, da. Mislim, meni iskreno smeta, ja ga nešto baš ne volim, jer mi smeta želucu, ali da je dobar i zdrav. Znaš kako kažu, da je dobro da se izsika onako na sitno, uboci su jogurt ili kiselo mleko i onda je želudac i ti ne osjetiš, nemaš ni gorušicu ni ništa. A eto, kiselo mleko je dobro, zdravo. Ja uvek biram varijantu kiselog mleka u odnosu na jogurt. Jogurt ne volim, ako nije domaći, a mislim ko sad ima domaći jogurt, nema niko.
jogurt ima i puno šećera. Posebno oni jogurti, znaš, kad neko kaže kupio sam jogurt 0,5% mlečnih masti. To je glupost živa. Taj jogurt mora da bude pun nekih dodataka, aditiva, da bi imao onu gustinu. Jer, mislim, gustinu jogurtu daje masnoće. Masnoće, tako da... Zato uzmite lepo jogurt ako hoćete. Od 3,8%. Koje je tvoje omiljeno jelo? E, sad ćete možda se iznenaditi. Što najviše kuvaš zapravo? Ali vidi, sad ćeš da ti kažem. Ja kuvam iz zadovoljstva. Ja stvarno ne kuvam da jedem. Mislim, ne kuvam sad, idem kući, nemam što da jedem kući i kuvam. Ja živim sa mojom majkom, tako da uvek me čeka doručak, ručak, večera, sve je to pripremljeno. Ali volim za sebe nekada nešto da spremim. Inače, ne volim da jedem. Ne. Ne. Ali zaista. Ozbiljno. Najiskrenije vam kažem. Ja ne volim da jedem, ljudi. Ja jedem da ne bih umro. I ja sam upravo... Vidi, i ja sam sa zdravom hranom počeo da se bavim i da istražujem, jer nešto moram da jedem. Znaš kao, nešto moram da jedem. I onda već kad nešto moram da jedem, ajde da to bude zdravo, da ne bude sad nešto naš. Recimo, ne volim masna, mesa, jagnjetine i tako te stvari. Ja mogu da pojedem prasetinu, isključivo od buta, onu nemasni deo prasenceta. Da. Tako da, jednostavno, nemam prema hrani uopšte kvalitativni odnos. Samo... A prema sladoledu? Dobro, okej, jasno mi je, šta pričaš. E, volim da jedem sladoled. Čak sam razmišljao da taj sladoled dovedem u Srbiju, odnosno u Beograd, pošto ga nema u Beogradu. Ona aludira na sladoled koji ja obožavam da jedem kada sam u Crnoj Gori, jer ga samo tamo ima. Ali vidi, to je stvarno umetnost. Taj sladoled je savršenstvo. Bukvalno savršenstvo. Tako da... To nije svakodne na priču. Ako se to bude realizovalo, ja vas zovem, imat ćete benefit kartice doživotno od mene, vas dvoje. Moći ćete da jedete sladoled kad god poželite potpuno gratis. Evo ja vam to obećavam javno sad u kameru. E, ovo je... Jer od mene fair. Yes. Ma vidi. Hvala. A Sanja je znao kako sladoled u reći. Sanja nije probala, ja mislim, ne. Ali je videla kod mene na Instagram. Ja da, svaki put. Ne, ali ljudi vidi, znači, znaš kako ja komentare dobijam? Hoćeš više posti taj sladoled, prestani da ga ližeš tako da uže... Ne, bolesnici. Ja ne znam za vas, ali ima takvih bolesnika na mrežama. Pričaj mi o tome. Sanji pun inbox. Znači, kad počnu da, mislim, traže nešto, da pišu, da... Ojde bre, ljudi, manite. Pošalji mi svoje nošene čarape. Ili to ima? Da. Ne, neverovatno, stvarno neverovatno. On je nasunjen na zid. On je tvrde, možeš da polamiš zida, ne. E, ali vidi, mogu ti reći, stvarno, pogotovo leti, ništa lepše od sladoleda, tako da te potpuno razumem i stvarno sam veliki ljubitelj, doduše i hrane, ali sladoleda prvenstveno... Ja obožavam isto. Isto. Puna podrška. Ljudi, toliko nas ljudi gledaju, samo da vam kažem. Jel ti pišu? Da. Ali normalni ljudi. E, to nam je drago. Normalni, dobro, imaju ovih malo nenormalnih, ali... Neka. Javit će si oni. A, jel ima? Da. Da ih ne prizivamo. Mogu ti reći da sad baš lepo miriše, sad, od ovog buljona svega. Pa da. I kad se miksa... Sad ćemo dodati malo vlašac. Sad vidiš, nikad nisam, ne znam da sam čak ikad, da sam svesno bio prisutan da se stavlja vlašac. A, mislim, jako je fin, to je luk za gospodu, što ja volim da kažem. E, to. Odlično onda. Da. Danas nismo u delu, barem ja, ali... Nismo u delu. Ali možda... Mislim, dok je se ljubeše. E, pa kažem ti, zato sam ti prišao, jer je tu dole, ali malo je već istakana i sve živo. A, dobro, pa ne, moram, pošto je ovo, je te sponsorska garderoba, moram da se zaštitim kasnije od... Od miksija. Od miksanja, da. E, sad ćemo sve režija, kako funkcionišemo sa tim, šta kažete? Važi, dobro, odlično. Ništa, sve ćemo da to pokušamo da sredimo, da znaš da ti pomognemo. Idemo sad na reklame. Ne, nema problema, sve je okej. Pa ćemo da, evo, režija, može? Ajmo, dobro, idemo svako na reklame. Ajde. Da, još malo pa se naš potaž skuvao, jedna čekam da ga degustiram. Ali da kažem, Milka Lalović, pozdrav svima, gost je genijalan, mogla bi da ga slušam do sutra. O, pozdrav. Da. Pozdrav. Ćao. A viš, kaže, goca, imala je slično zapažanje kao ti što tiče mene. Aha. Kaže, nova devojka je prelepa, ali nije opterećena svojim izgledom, pa joj gledalci to i ne govore.
prirodna je, spontana i ozbiljno se priprema za emisije. Radi na unutrašnjosti, a ne spoljašnjosti. Pravo osveženje. Vremenom, verujem, i govor će biti više književniji, a manje lokalniji. Pozdrav. A da, mi smo opušteni, a ovaj... Toko lokalniji? Pa ne znam. Pa duro, mislim, uma je sanjica da malo nekad zamaže, ali to je skroz simpatično. Pa dobro. Meni je to simpatično. Meni je to skroz simpatično. Pa jest. E, ajmo da ga blendamo sad. Ajmo. Boga mi prska. Prska, a? Koliko to treba da se blenda? Vremenski. Neče, Nemanja, ništa. Nemanja se skoncentrisao na blendanje i ne čuje. Nek blenda, neka. Neka, nek blenda. Da, spustili smo naravno, da znaš, blendaj slobodno pa ćemo mi kad završiš. Sanjice. Molim. Posjetim se svaki put tvog iskustva sa... S čim? Sa mikserom. Odnosno sa... A, iskušnje varijante? Iskušnje varijante. Jo, ne da Bog nikome, Bože me sačuva. Ti ne znaš, ja sam cijelu moju kuhinju isprskala brašnom, testom. Sebe sam isprskala, to je nevjerovatno. Samo sebe sam se smijala. Ali je ostala anegdota. Jeste, ostala. Dobro je, mislim da se desi jednom. Da, da. Više odjednom baš i nije najbolja varijanta. Nije, kaže, evo je Duka. Kaže, a u Redovci kakav klan? Bebica, Marinković, Kačavenda, Matora i Đedović. Da unište Kuličke i Anu Ćurčić. Bravo za Mensura. Bravo, Sanja, samo kad si se oslobodila psihopate. Ne mislim na tebe, Samine. Ne, pa što s mene si se nisi oslobodila, a nisi ni bila zarobljena. Tebe se neću nikada osloboditi. Da. Šta kažu, ti si se oslobodila. Jesi imao neko tako loše iskustvo sa mikserom kao ja? Imao sam loše iskustvo u kuhinji, da, ali sa mikserom generalno ne. Imao sam sa mešalicom, sa lopatom, sa malterom, sa tim nekim stvarima. Upao mi je cement u oko. Da, da je to bila frka, ono, kako vadi, pa sve skroz, onako, ušlo mu sve. A to što kao klinac sam obožavao da pratim kako se meša malter i beton. To mi je bilo, ne znam, nekako ekstremno zanimljivo. Ima meni, ja sam isto gledala kada su moji gradili kuću, pa na selu. Kao, vidi, komšija, mene ostave, deka pokojni me šeta, ode do pijace, ostavi me ispred komšine kuće, stavi me na stoličicu malu, ja zvem u mešalicu, oni se vrati, ja na isto mesto nisam pomekao. Tako da to mi je bilo interesantno, eto, kad sam bio klinac. I, pa pričamo sada o ovom kako je, može da se isprska svašta nešto, pa kad je meni cement malter upao u oko dok se mešalo. Ljudi, ja sam ponosan. Jesi? Da, ove podruže znači nikada pre nisam pravio u životu. Nikada, stvarno. Znači, premijerno ode kod nas. Da, video sam ga, moram da kažem, kod mog prijatelja gastroglumca, Slobe Stefanovića. Ja ga pratim i njegove recepte koristim od emisije. Koji je izuzetan kuvar, ja Slobo moram da pohvalim, on tako dobro čovjek radi i sprema i kuva. I ni jedan recept koji sam probao njegov nije bio, da nije uspeo. Apsolutno. Znači, sve kako kači, tako na kraju ispadne i kod mene kad ja kući pravim. I ovaj potaž koji sam ukrao od njega, i mogu mi reći da je stvarno fenomenalan. Iskreno da vam kažem. Ja stvarno i njega pratim i bukvalno skoro svaki recept koji ja napravim ovdje za ti hranu. Da, da, isto. Ja sam pokupila to od njega. Ima super slatkiše i to zdrave slatkiše, znaš. Baš ima dobre stvari. E, kaži ti, Bato Bjelić sa rudnjačama bi bio još ukusniji potaž. Šta kaže? Sa rudnjačama, to su pečurke. Rudnjače? Rudnjače, prvi put čujem. I ja isto prvi put čujem. Stvarno, ne znam. E, vidi, za malo nezdraviju varijantu možda se doda pavlaka za kuvanje, da bi bio onako malo još možda gušći i tako dalje, ali ovo je sada top. Tip top. Stvarno sam srećen i ponosan, sam najkini. E, sad ću ti pomoći, tanjiri možda nešto? Ne, ne, uživaj, evo tanjiri su ovde. A sve tu pripremljeno važi. Slažu mi se uz kecelju. Da. E, kecelja ti odlično stoji, mogu ti reći. Stoji mi, znam. Obarat u struku. Znam, ali samo za slikanje. Dobro, to je taman danas je fotkamo. Čekaj, kući je li ti ili mama mahom kuvate? Ko više kuvate? Ona kuva, stvarno. Ja mislim, bio bih stvarno bezobrazan kada bih rekao da ja kuvam. Stvarno ne kuvam, kuvam, kažem ti, samo iz zadovoljstva. Jer ja to volim, mislim, volim to da... Mada, volim nešto da priznam. Ja mnogo bolje pravim dezerte nego slana jela. Jer više volim da ih jedem, logično. Logično? Da. Pa dobro, da, više ljubavi, kažu, uneseš moguće. Ne, stvarno...
baš volim. Volim da se zanosim sa tim kolačima, sa tim dezertima, a posebno zdravim, znaš, to baš volim da istražujem. I eto, tako sam otkrio tapioka brašno. E, obećam vam, sledeći put, ako me ikada više budete zvali da dođem u ovu emisiju... Sutra može, što se naštite. Ako budeš ikada pristao opet da dođeš u našu emisiju. Obećam vam, pravit ću tapioka palačenke. E, a stvarno, bez šale vam kažem. Jel možemo da koristimo u tom slučaju domaći džem? Pa može. E, donosim vam i domaći džem koji je moja majka pravila, bez šećera. Ćao, to je to. Ja, to je to. Jel može? Može. Obavezno. Ne, ali zaista, tapioka palačinke su nešto najlepše što sam jeo u svom životu. Iskreno da vam kažem. Morat ću ja provam tu tapioku. Da. To je u stvari vrsta skroba jedna, koja je zdrava i odlična alternativa brašnu. A hleb? Da li koristiš hleb? Hleb jedan beskvasni. Beskvasni? Da. Sa čija semenkama. To sam provalio i to je fenomenalna stvar. Kupujem u jedne pekari, tako da... Pa, dakle, potpuno zdravo. Pa i treba da bude tako, iskreno ti kažem. Izbjegavam hleb. Uveče ne jedem. E, od pre nekoliko dana sam počeo da ne večeram. Je li to ono posle šest ili kad... Ne, posle šest ne mogu, to mi je baš mnogo. Posle osam ne jedem. Pa dobro. Ali sam bio na otvaranju u jednog restorana pre neki dan u 9 sati. I morao sam da ručkam. I tako je, malo sam ručkao. Malo sam ručkao. Kaže, ne idem uveče, tipa to posle osama, u deset kao idem da spava. Jer ustajem ujutro do posla. Da. E, ali vjeruj mi, stvarno, i dok sam radio svitanje, nisam nešto odlazio rano na spavanje, znaš. Ne? Jel ti potrebno da možda posle podne to nadoknadiš ili nije? E, od onih sam muškaraca koji kad dođu s posla vola da spavaju. To isto radi. Znaš ono? Baš mi prija. I meni. Baš mi prija. Tih sat vremena ili malo manje sna, znači, nevjerovatno. Ko nov, preporodi me. Bukvalno, bukvalno. Jeste, slažem se. Ne, najveća kriza, znate sami, je oko 9:30 kad ustanete tako rano ujutro. Znači, bar meni. Meni oko 9 ujutro bude takva kriza, bukvalno mi glava pada ovako. Dok sam radio tako rano. Ali dobro, uvijek dođu neki zanimljivi gosti pa me razdrmaju. Kao i nama danas. Jao, da, hvala. Meni glava pada. E, čuo sam da ste čitao, ja vas redovno pratim, gledao sam vas i prema što sam došao u ovaj studio. Čitao si iz novina danas da je konkurs za najdomaćina. Jest. Taj sam. Taj sam? To je to. Jer ispunjavaš sve zahteve? Ispunjavam. Ovako, ja prvo moram da probam, da vidimo na što je ovo ispalo. Malo smo stavili i vlašac. Dakle, sad, ovo je istorijski moment, dragi gledoci. Ne gledam ti ja to i ne jedem ti ja to u prevodu. Ajde. Odlično. Ovo je iskrena reakcija bila, iskrena. Ja vam iskreno kažem da je ovo dobro. Pa možemo i mi malo dobijemo. Malo smo sa vodom pretjerali, mogli smo možda malo manje vode, ali... Aplauz. Odlično je ovo. Odlično, prijatno. E, super je, veruj mi. E, sjajno. Onda se radujemo i mi ćemo probati u nekom trenutku. Naravno. Mislim, ne morate da probate stvarno ako nećete, ali ako ste doručkovali... Šta kaže režija? E, tamo dođi ti sedi onda ovde. Izvolite. E, hvala. Ja hoću da probamo odmah. Hoćeš, čekaj, ovako ćemo. Evo, sad ćeš doći. I moramo da, čekaj, da slonim ovo. Se mi to lepo pomerimo. E, znate šta nisam stavio? Šta? Biber. Nema veze. Ajde. Hoće neko biber? Ja hoću. Sanja? Neću biber. Ček da ga otvori. Ovo je ukusno, preukusno. Ja volim grašak kad imam u sebi. E, ovo je mešavina za rusku salatu. Još bi bilo bolje da je samo grašak. Samo grašak? Da. E, pravila sam mi nešto slično o tome. A ne, ne baš. To sam sad teo ti kažem, nećemo da... Hoćeš čili? Ma ne treba ništa. Ne znamo da otvorimo biber. E, meni je stvarno okej, ljudi. Beš ale. Jeste, beza za njom. Odlično je. Sam jedan, dobro. Da. Ne bih repete ako ima. Fina čorbica. Ima. Ima i vlašac, evo sad jedeš i vlašac. Ej, vlašac, tačno. Možda prvi put svesno. Da, ne možda, sigurno. Ne, ali stvarno je dobro, znači, poštovali smo sve higijenske standarde, čisto je, tako da... Jako lepo. Jeste lepo. Bez nekog lažnog, jeste lepo, poješćemo i popićemo. Tako da se uzme sve, sigurno. Da. Popićemo, dobro je. Ovo je ono što je malo tečenje, ali nema veze, dobro. Više smo vode stavili. Idemo na red radio, tako režija?
Tako, odlično, ajmo da poručimo mi to na miru, da vidimo, a nije Škorić, da vidimo samo koja nam pesmica ide. Ma, Red Radio, najbolja pesma, najbolja muzika ikad, 93,7, slušamo, mi uživamo u divnoj hrani. Hey nobody loves me better, da, vratili smo se nakon divne muzike Red Radio, najbolja moguća muzika 93,7, kao što znate, naš manda to se lepo pripremi, uredi, još jednom da ga pozdravimo i da naglasim da slušate najbolju moguću muziku i naravno pratite nas i našu televiziju i uživat ćete celom danu, verujem. Naš gost Nemanja nekog jutra i mogu reći bez i malo neke lažne ovde sada priče, stvarno odlično. Ben je super, iskreno. I ti si uzao, evo da potvrdim, drugi taj. Jesam, jesam, zato što mi se sviđa. Repete. Bravo, bravo. Imaš Nemanja pozdrave, to pozdrav za gosta, najbolji je Duka, gospođa Duka. Pozdrav. Spasić Ivan, pozdrav. Isto imaš pozdrav od njega i kao i za celu ekipu, ekstriste. A posebno pozdrav za našu Boranku Sanju. Jao, preslatki ste. Nemanja, reci mi, eto, pored fizičkog izgleda, šta je potrebno da jedan prezenter vesti ima još na sebi ili u sebi? Ja sam ti neko ko na to pitanje uvek odgovara na osnovu stare škole koju sam ja prošao. Da speaker vesti, voditelj vesti mora da poseduje taj neki faktor da mu ljudi veruju. Taj X faktor je jako važan i za ovaj posao koji mi radimo, svakako. Negde ne smemo da zaobiđemo ni obrazovanje, jer ja mogu da nešto pročitam, da naučim da to pročitam, ali ako ne znam šta je to, to će se videti na ekranu, apsolutno. Imamo danas toliko ljudi koji su samo puki ponavljači onog što vide i što čuju, bez ikakvog udubljivanja u to. Zašto je to tako, bez neke analize, a kada radite informativni program, vi morate znati i početak, i sredinu, i kraj nekog događaja, a ti događaji često nisu samo u trenutku, već imaju negde pozadinu mnogo godina ili čak decenija unazad. Tako da to obrazovanje, ukoliko ne postoji, to se vidi na ekranu, što ja kažem, toliko jedne praznine, koliko danas možemo da vidimo kod mase kolega koje rade informativni program, ja skoro nisam video. Nekada je bilo to sve mnogo drugačije. Koji su izazovi onda u samoj informativi? Pa izazovi su trajati. Ja volim da kažem da bez obzira da li je informativa ili zabava ili šta god, kada trajete jedan dugi niz godina, to znači da ipak imate malo materijala i da je neko to prepoznao i da ste zato tu. Jer vidite, možete vi da zablistate bukvalno za ne 5 minuta, za 1 minut. Uđete u neki reality, uđete, skinete se, nešto uradite i eto, sve naslovne strane i portali su vaši. Ali to je instant. To je instant, ali trajanje zahteva kvalitet i sadržaj. I rad. A ne samo formu i rad. To si jako lepo rekla. Ja imam običaj da ponovim ono što su neki pametni ljudi davno smislili, a to je 95% rada, 5% talenta. Tačno, to je radnje stvore čoveka, ne rad ne čoveka. Bili bit će. Jeste, jeste. Tako da, malo ljudi danas koji stanu ispred kamere imaju svest o tome koliko je to važno i koliko je to odgovoran posao. Jer mi se obraćamo nekome, mi kreiramo nečije mišljenje, nečiji ukus, utičemo na tu javnu masu koja nas ovaj gleda. I ljudi često vole da kažu, gledaju me milioni, pa evo, vidite ovo. I jedna osoba danas sada gleda, samo jedna osoba, mi možemo na nju da utičemo. Drugo, mi radimo u sredstvu javnog informisanja. To ne znači da radimo za milione, znači da radimo za jednog gledalaca, čitalaca i tako dalje. Odnosno čitalca, gledalaca. Dakle, to je jako, jako važna stvar, da oni koji se odluče da rade ovaj posao i koji stanu ispred kamere budu svesni da je sve zapis, a danas i trajni zapis, da Google pamti sve. Ja ne znam šta će ti ljudi koji se danas blamiraju, koji izvode razne kerefeke jednog dana, kada sve to bude prošlo, objasniti svojim naraštajima šta su radili. Šta su bilo i šta su radili, da.
Pa dobro, zato i to je najbitnije, što mislim, barem... Meni je žao što je televizija danas postala samo trenutno zanimanje za neke ljude. I kao put do nečeg višeg što žele da ostvare u životu. Ja se sjećam kada sam ja počinjao. Nisam ja nešto mnogo stariji sad od vas, ali i jesam da mogu da kažem taj neki paritet koji je bio nekada i sada. Ja sam živeo televiziju kao mali. Ja sam želeo da radim na televiziji. Ja sam čitao, pratio sve novine, istraživao, gledao ta TV lica. Ja danas kada vidim neko TV lice uz koje sam ja porastao, ja i dan danas imam tu neku dozu poštovanja i respekta. Ovo danas dođe da radi, juče je završio fakultet ili nije ni završio, još gore, on se ponaša kao kabadahija. On se ponaša kao da je osvojio ovu televiziju. Da, to je kao moj. Da od njega kreće istorija. On prođe, ne javi se meni, mojim kolegama. Mislim, meni ne treba njegovo zdravo, da se razumemo uopšte. Ali negde nije lepo, a opet sve to potiče iz kuće. Ja baš se sećam kada sam prvi put je otišla u magazin In kod Sanje Marinković. Tako je. Njena emisija je krenula te godine kada sam se ja zapravo rodila. Ja kada je vidim, kažem, dobar dan, kako ste? Tako ja persiram. Je. Iako ona izgleda jako mlada, mladolika žena. I sada ste koleginica, radite u istoj kući, naravno. I tako da radite isti posao. I onda meni je, kad sam bila mala, ja sam gledala nju i tako sam zamišljala kako ja vodim svoju emisiju. Imala sam svoju publiku, moje medvediće, barbiki, ja kao njih nešto ispitujem i to je neka bila moja zamisla nekada. Tako je. A danas kad ne znaš šta ćeš i hoćeš da budeš popularan i na portalima, ajde, televizija. A dao Bog ima televizija sada koliko nećeš, tako je. Mislim. I to je isto bez veze. Ima toliko tih nekih malih televizija koje se sada otvaraju, koje daju nerealne iznose plata tim mladim ljudima koji nisu to zaslužili. Znate, negdje je bio, ok, svi radimo za novac, sve se razumemo. Dakle, to je, mislim, tako, nešto čega se kreće. Ali ne može taj čovjek koji juče došao da ima istu platu kao ja koji radim tolike godine ili moje kolege i tako dalje. Mislim, prosto to nije realno. Treba da postoji neki odnos, barem neka mora, ali sada će neko reći, pa šta ovaj matorac priča, živimo u 21. veku, gde je sve na klik, gde je sve instant, ali to će proći. Nemanja, da, ajde. Šta je promenio? Da. Pa ne bih ništa menio. Ništa. Pa iskreno, mislim, ja se negde trudim da i svoj život ulepšam sa svim onim što imam i nemam, da uživam u malim stvarima, da uživam u onome što mi je dato u tom trenutku, da sam svestan da je sve u životu prolazno, i dobri i loši momenti u životu, i da se radujem životu. Ja stvarno koristim svaku priliku da se radujem. Uspehu mojih prijatelja, porodice, kolega. Meni je drago kada neko kupi stan, kola, garderobu, nove patike. Meni je stvarno drago i se radujem kao da sam ja to kupio. To je odlika kvalitetnih. Ali zašto je to bitno? Zato što ako si ti kupio te patike koje ti se sada sviđaju, ti ćeš biti zadovoljan sam sa sobom. Samim tim, ja kao tvoj kolega, neću imati problem sutra sa tobom u komunikaciji, u radu. Tako. Jesi ti zadovoljan, srećan, ostvaren si čovek. A ako ti nisi zadovoljan, onda ćeš da mene zračiš, ostale kolege i tako dalje. Tako da, stvarno se nekada više radujem uspjehu svojih najbližih nego svom uspjehu. Negde ja znam da radim vredno i marljivo i da će to kad ta doći. Ja nikad nisam postavljao pitanje da li ću ja postati poznat, da li ću raditi neke velike projekte, manje. Ne. Radio sam ih u životu i velike projekte. I vodio sam skupove u Areni Beograd pred 40.000 ljudi. Verujte mi, meni je isti osjećaj bio kao kada radim za jednu osobu koju uvek imam u glavi, koju se obraćam dok sam u studiju. A to je mama. Nije mama. Šalim se. Nije mama. Ne, to je neki imaginarni gledalac kojem se ja obraćam uvek i za njega radim. E sad, da li je on stvarno jedan ili milion jedan? Tačno. Meni je stvarno isto. Jer ja imam odgovornost prema sebi prvo, tačno, da sebe ne izblamiram, a onda sve ostalo. Nemanja, hvala ti. Eto, možemo da to neka bude poruka. Radujte se dobrim i lepim stvarima. Radujte se što ste ustali stvarno zdravi i živi. Sa dve noge, sa dve ruke, što niste otišli kod lekara, što nemate hendikep, što nemate potrebu da se lečite, jurite pomagala, jurite neke druge stvari. Mislim, to su stvarno možda prozaične priče. Neko će reći, ma da, sad ne znam, priča o tome, a sve u životu je prolazno. Materijalno, to je najnebitnija stvar.
Ove pantalone ćemo baciti za 2-3 godine, patike ćemo isprljati i pocepati isto, sad će izaći novi, novi telefon će izaći, novi iPhone će se pojaviti. Znači, to sve menjamo. Zdravlje ne možemo da menjamo i naš život. Slažem se. Slažem se. Radujemo se da će nam opet doći, nadamo se, obećao si. Tako biće da... mi zadovoljstvo, zaista. Palačinke čekamo. Palačinke čekamo. Idemo na treći pregled za danas, naravno, uživajte.